Evo smo ljudi u novoj epizodi. Danas igramo dostavljača pice, kao što vidite. Znači, evo mi je pica. Znači, opalite lajk, zato što prošli put jedan lajk. Šta vam je, upite lajk. A ja kako da dostim ovu picu? Ovdje trebam da ovim luksuz i ti da, ej, ti možeš picu, ej ti, eto pica, jes, eto picom, dobri čoveče. Znači, danas igramo pizzeriju gdje dostavimo picu, to sam već rekao. I sada idemo po picu, vidi bre, šta ima ovdje, to ću ja sve da uzmem. Ovo nije za tebe, ja ću ovo sve da pokupim. Vidite koliko narudžbina trebam. Da vidimo, ovo ćemo da dostavimo, ja ne znam, pa gdje bi mi mogli prvu picu. Evo ga, pizza 1. Želimo. Kad smo već ovdje, da naprimamo kuću. Evo ga, 500. No! Što je 0 para, okej. Okay. I gdje želimo? Sada, ja ne... Yes. Evo ga neki, a ne, ovo je moja kuća. Evo ga neki lik koji mu treba pizza. Ej, vi udaku, ne ti udaku, su i tražili pizzu. Evo vam pizza. Evo pizza. Ima drugi spot, what? Hvala. Hvala mnogo. Imam pizzu. Ej, bre! Što mi želiš pizzu? Evo, je ovaj želi. Što? Govora. Zašto mi ne pišu strelice, what? I vi, još želite piću? To! Želite piću? Ajde, probamo opet ovo gdje im da želi piću. Ej! Ej! Evo vam pizza! Jova ne voli da jede pizzu. Beži! Evo vam pizza! Uzmi pizzu, ej! Imite pizzu. Ko želi pizzu? Ej! Evo joj želi pizzu. Ej, ne! Luksus, brate. Jer želi pišću. Pišću bi treba. Želite pišću. Želite pišću. Želite pišću. Aj, ti liku šo. Evo nas, ljudi, ponovo u klipu. Znači, bio sam izašao slučajno. Znači, nešto se desi. Evo nas. Da, pare su nam sačuvane sve. Da, nema ništa tu. Nema pice, what? Evo ga. Bre, gdje sam ja to radio? Bože. Me sačuvaj. Evo vam,
vidimo šta ima tamo. Uvijek niko ne dostavlja hranu. What the hell? Kako imam? Idem strelicu. Tata, je ovo neki bug, zato što ne vidim strelicu. Pa ne znam, sine, možda nema svoj. Hm? Možda nisi uzao posao? Ne znam. Idem drugi da nađem. Idem ja drugi da nađem. Dobro, uzmi ono s picom, kako se zove, tamo imaš... Tamo imaš... Da zblizo si! Da zblizo si s ovoga! Evo ga. Mi je plata. Da zblizo si od... Hm! Čuri. What? Evo ga. A šta, izlaziš iz igre? Izlazim, želim drugi posao. Pa ne moraš izlaziš iz igre da bi uzao drugi posao. Moram da izgubim prvo sve, pa onda. I još jednom lupite like. 200.000 lajkova želim na ovom klipu. Ali samo devojčica? Ne. Samo 200.000 lajkova! Ali samo se devojčica pa! 200.000 lajkova želim! Čekaj, da li ti ide snimanj? Ide! Otko znam? Jovan ima 200.000 lajkova želim! Čuo sam! Ajde! Da, želimo, ne želimo taj posao i želimo taj posao. A posao znam. Evo nam je pizza. To, nice. Što nije u redu s tim paketom? Evo ga. Yes. Ajde, pico, stiži, šta radiš? Neko radi tamo. I ne. Ovdje da vidim da li su spremne. Još jednom hoću 200.000 lajkova. Evo, stiže. Yes, ovo su dve pice. Niko radi ovaj posao, bukvalno niko. Niko da bukvalno ne radi. Idemo kući. Da unapredim malo kuću. Gde mi je ovde? Nije. Da jeste ovde. Sada, da proširimo kuću. Evo ga. Niko ne radi onog da bude. I daj mi to. To. Yes, yes. I želi li neku pizzu ovde? Ne želi, a? Onda je fora samo da ostiš. Ne. What? Ne. Hej, šta radite? Šta radite? Kako ste uradio? Bravo. Bravo, ljudi. Ako mi čas. Vidim. Tamo kao on, šta rade. Evo i pita. Ej, šta to sam ja uzao? Tako, haha. Nja. Ajde više. Joj. Palite još jednom like, ako...
ako niste, i subscribeujte se. Ja ne znam koliko je vas subscribeovano. To. Ću više da dobijem pare. Kad je kraj vremena. Aj, nikad nije kraj vremena. Ja idem da vidim što ja tamo ima ovaj lik radi ovde. Tako da... Stavi to. Ti ovo radiš. Ide, beži, ja. Moj posao, what, šta ti to radiš, what? Je kraj vremena. Kraj vremena. Ne, nije. Zagleda da imamo danas noćnu smenu. No što oni tamo rade? Ja bi da im pomože tamo. Ja ne znam da pravim pizzu. I idem da im ovde. Šta ti želiš? Želiš to? To jes. Ispočuli smo. Ti, stop to. Ćeliče. To. Moji. To! To dobiju je! I ti što hoćeš? Što hoćeš ti? Da, ti. Šta želiš? O to, nice. Evo ti, što želiš? O to. Ti. Ojde. Dodaj. Ja spicu. Evo vam. To. Yes. Daj želiš, hoćeš, da bi došao ovde. Jes, pica ti se jede. To! Ajde više da... evo ga, evo mene. Ajde, dva lika želi da naruči. Doista li ti? Došao sam da razgleda kasu. Da, evo ti pizza. Što su danas raspoloženi s pizzu? Što ti želiš? Ej, evo ti. To? Valjda? Evo ti. Kad ću više da dobijem pare? Wow! Evo ti pizza sa... pizza obična i s kečupom i testo gore, what? Kako je to? Evo vam gospodine. Gospodine, evo vam. Evo vam. Dajte mi pare. Evo vam. Ne, to sam žao, to sam žao. Ne! Pogrešno. Što želite i dojste to. Evo. Idi kući. Kuću da idem pare. Kako sam negde pobacana, what? Što se dešava? Što se dešava s kolima? Evo ga. Evo ovde. Idemo! O, yes. Yes! To! To, yes! Evo kuća.
Nije ono... Gde mi je? Ne znam da me ovo vraća. Mislim da me kući teleportuje. Ajde, teleportuje se. Teleportuje se da si. Evo sam. Ne znam da je moja kuća. Moja kuća? E! Gde je kuća? What? Gde je moja kuća? E! Teleportuje. Da, evo mi je. Da. Sad ću da je malo proširim. Evo ga. Ne, nismo želo. Šta želimo da stavimo? Stavit ćemo to. Stavit ćemo... Dušak. Može. Može. Yes. Evo ga. Jiii. Da spam se otvorni e pod, ne možemo pod, neću, što ovo kliknica, ovoga, zatvorim vrata, spavaj, I isto, ja ne znam da li ste se komentarisali, znači, ne znam da, još jednom napišite u komentarima, da li želite još ovoga i Robloxa i isto, ja ne znam kao će dan u Robloxu, može isto ko dan, tako da. I imamo kad proširimo kuću da napravimo i stepenice i sto. I što je dobro, ovo nam se sačuva.